Dobroveče, ja sam Ivana Milenković, a vi gledate Kulturni dnevnik. U večerašnjem dnevniku nemojte propustiti. U inostranstvu se nalazi od 4 do 5 hiljada srpskih srednjevekovnih rukopisa od 12. do 17. veka, kaže profesor Anatolij Arkadjević Turilov, jedan od najvećih znalaca slovenskog i srpskog srednjevekovnog rukopisnog nasleđa, čiju je monografiju Studije iz slovenskog i srpskog srednjeg veka objavila Čigoja štampa. Tokom poslednjih godina strip scena je sve dinamičnija, a slobodno možemo reći da je u pojedinim segmentima postala mainstream kultura. Kakva je bila strip scena u 2014. reći će nam naš Marko Rajković. Gost Kulturnog dnevnika je Ivan Ivačković, rok kritičar, novinar i pisac. Ova knjiga, Pisma iz tajnog grada, je više intimna priča. Tu pišete o identitetu vaše generacije. Šta čini njegovu okosnicu? Da propustimo da vas ne pitamo kako ocenjujete rock'n'roll scenu u protekloj 2014. godini i koji koncert ne bi trebalo da propustimo u 2015. Bio je ovo Kulturni dnevnik. Ostanite uz programe Radio Televizije Srbije. Prijetno veče.